Poštovani gledaoci, počinju vesti. U Palati Srbije danas je održan forum za poslovnu i naučnu saradnju Srbije i Italije. Učestvovalo je 246 kompanije iz Srbije i 149 iz Italije. Potpisano je 11 sporazuma. Predsednik Aleksandar Vučić poručio je da su italijanski preduzetnici više nego dobrodošli u našu zemlju. Ministar Antonio Tajani kaže da Italija želi da bude prisutnija u Srbiji na Balkanu, za koji je rekao da ima strateški značaj. Vučić je istakao da je spoljno-trgovinska razmena dve zemlje dostigla prošle godine 4,6 milijarde evra. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da se Srbija nikada nije služila nikakvim trikovima i da će implementirati ono što je, kako je naglasio, rekla da će da uradi. To je moja poruka onima koji su govorili o tome. Za razliku od svih njih, mi se nikada trikovima ne služimo. Ono što sam rekao u Narodnoj skupštini Republike Srbije, što sam rekao njima u Ohridu, njima u Briselu i petorki u Beogradu, ponavljam svakoga dana i ni za jotu se moj stav nije promenio ni pred kim, rekao je predsednik Vučić. Potpredsednik vlade i ministar odbrane Miloš Vučević na poziv visokog predstavnika Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepa Borelja učestvuje danas na prvom Schuman forumu posvećenom partnerstvima u oblasti bezbednosti i odbrane koji se održava u Briselu. Ministar Vučević učestvovaće u više sesija na kojima će biti razmatrana pitanja u vezi sa aktuelnom bezbednosnom situacijom u svetu, najnovijim pretnjama i izazovima i njihovim posledicama na globalnom nivou, zatim uspostavljanja novih partnerstava i jačanje međunarodne saradnje, kao i na sesiji u vezi sa odgovorom na krize. Lokalna fondacija Stara Pazova u saradnji sa gimnazijom Branko Radičević pokrenula je projekat Gimnazijalac. Ova divna ideja sređivanja javnog dela dvorišta ispred škole potekla je od bivših i sadašnjih učenika. Gimnazija Branko Radičević Stara Pazova uz pomoć zaposlenih i učenika pomogla je u izvođenju ovog projekta, dok je Lokalna fondacija Stara Pazova podržala finansijski celu akciju. Priroda i ekologija tema je murala koji će krasiti zidove ovog dvorišta. Zasađeno je drveće i postavljene su klupe, a u narednoj fazi bit će postavljeni letnjikovci, staze i videonadzor. Cilj ovog projekta je da se učenicima obezbedi lepši boravak tokom srednjoškolskog obrazovanja. Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog saopštilo je da se u cilju borbe protiv ksenofobije, rasizma i rasne diskriminacije 21. marta u svetu obeležava Međunarodni dan eliminacije rasne diskriminacije. Istovremeno, danas započinje i Nedelja solidarnosti i borbe protiv rasizma i rasne diskriminacije, koje traje sve do 28. marta, tokom koje će i u Srbiji biti organizovani različiti događaji. Posebno treba istaknuti da je u prethodne dve godine u Srbiji dodatno unapređen krovni zakonodavni i strateški okvir u oblasti antidiskriminacije. Prelazimo na informacije iz kulture. Predstava Brilijantin po motivima Jim Jacobsa i Vorena Jimija, koju je režirao Ivan Jeftović sa članovima škole Prvi koraci iz Beograda, večeras otvara pazovačke pozorišne dane u Staroj Pazovi. Početak predstave je u 20 časova, promotivna cena ulaznice 200 dinara. Sutra je na programu Gradsko pozorište iz Jagodine sa komadom Iza kulisa u režiji Velimira Mitrovića, dok se za ovaj komad Michaela Freina odlučila i rediteljka Nevena Rakovića u Smederevu, koji će pazovačka publika moći da pogleda u četvrtak 23. marta. U petak stiže iz Beočina Terapija, u subotu predstava Legije časti iz Gornjeg Milanovca, a u nedelju Mrešćenja Šarana iz Velike Plane u režiji Dejana Cicmilovića. Ilija Tucić, novinar i književnik, čitavu deceniju putuje kroz ravnicu i piše kratke priče po kojima je prepoznatljiv brojnoj čitalačkoj publici. Knjiga Na kraju početka simbolično zaokružuje desetogodišnji stvaralački ciklus i biće predstavljena sutra od 18 časova u prostorijama Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Zbirka sadrži 80 najlepših priča o Vojvodini iz pet prethodnih knjiga.
Stigli smo do vesti iz sporta. Prvenstvo Srbije za mlađe kategorije, odnosno poletarce, pionire i mlade nade, održano je 18. i 19. marta u Mladenovcu. Nastupili su takmičari iz ukupno 110 klubova iz čitave Srbije. Karate klub Mladost iz Nove Pazove osvojio je ukupno 4 zlatne i 1 srebrnu i 5 bronzanih medalja, a u disciplini sportske borbe zauzeo je 2. mesto po uspešnosti među 58 rangiranih klubova. Srpski teniser Dušan Lajović igraće protiv Britanca Andija Marija u prvom kolu Mastersa u Majamiju. Britanac je trenutno 52. na ATP listi, dok je Lajović 76. teniser sveta. Srpski i britanski teniser nisu odigrali ni jedan međusobni meč u karijeri. Masters u Majamiju igra se za nagradni fond od 8,8 miliona dolara, a titulu brani Španac Carlos Alcaraz. U sredu promenljivo oblačno, u smenu sunčanih i oblačnih intervala, a kiša se očekuje tokom jutra na jugoistoku Srbije. Vetar slab do umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od 3 do 8, najviša dnevna od 16 do 20 stepeni. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji.